mi sad rekla da je brani druženje sa mnom, to je onda logično. Zašto me onda ona nije zvala utorak na žurku? Ne, nije zabranio druženje, ovako. Kako ti je rekao? Jesi rekao izolaciju, pa na kaže. Ne, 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 kakva je slađa tvoja drugarica? Vi ste se posvađali. A šta fali meni kao drugarica? Evo, čekaj, šta imaš? Ja hoću da branim Maru od tebe. To odmah se zna. Sloma, brani šta hoćeš. Vidi. Šta tebe naravno? To što sam ja pričao izolaciju. Pa može, kod mene može. Da ti kažem, znaš što? Ajde da čujemo šta zezam misliš. Pošto 3-4 dana, kako se zove, imaš stalno neke upadice, tu si juče isto nešto... Da, pogotovo kad si imao onaj haos. Ne, ne, ne haos, ma ova 3-4 dana. Ako si za ženu rekao ono što si rekao. Ma 3-4 dana imaš upadice, našto sam ja rekao, da mi to... Zezane, ja se tebe ne bojim, ja znam šta ti radi. Onda pričam. Ali što bi se bojala, pričamo! Ne, pričam, boli me, znaš koliko me bole kura da pričam ovo? Da li ze, jesu drugarice njih dve? Pa ja njeve i komentariš. Jesu drugarice njih dve? Da, ne, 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 gotovo sad. Ja ću se raspravljati sad sa Slađom, posle sve, ovo, još jedan dan. Ja nema problem. Apsolutno nemaš problem. Ja sam rekao, nemoj se družiti s njom. Nisi. To, vaš problem rešavajte. A kako, izvini, molim te, kad je izolacija? Uopšte me ne zanima, stvarno. Šta je bilo izolacija? Ne, on je rekao kad ste se posvađali. Majo, samo iskrena. E, slušaj, mene boli kurac. Znači, ja nemam živce da u pola pet rasa u budalaštama. Ma koje budalaštine, Majo, nisu budalaštine, ako ti on brani da se družiš s nama? Evo ja tebi lepo pričam, ti sad se dereš na mene. Ne derem se, tebe ti kažeš meni sada da je pola pet i da ti pričaš o budalaštinama. Zato što si me prekrao, ja ti lepo pričam. Nije mi rekao, ne, ja ti kažem, nije mi rekao da mi je zabranio se družim s tobom. Vi ste se posvađali. On je krenuo da pljuje, da kaže da ga konstantno komentarišeš, da si mu nešto dobacila. Ne znam šta je bila situacija, nisam bila u kući. Ja sam rekao, Zvezdane, spusti loptu. On je rekao, šta da spuštam loptu, ona mene non stop komentariše. Ja sve lepo s njom, ona mene, šta si rekao? Tako je. Tako je mi tekla priča. Vidi, ja niti nju ponižavam, ja neću da slušam. Moji živci su jako kratki. Ja imam tolerancije previše. Niti je kuliram, niti bilo što. Ja sam je pozvala... A to nju reci. Da, ja sam nju pozvala... Ovo tema je već završena. Ja sam se danas iznervirala zato što... Kada je Slađa došla da sedne, tu je bila neka sprnja za jebancija. Čekajte! Slađa je u jednom trenutku rekla, Marija će da se najavite mene što ja sedim ovako, u tom fazonu. I onda je Zvezdana rekao, čekaj. Ma za guaranu je bilo. Ne za guaranu, ne, za sedenje. Ja sam rekla, što bi se naljutio, pa nisam budala, znam da se zezamo, da je sve super. I onda je Zvezdana rekao, tačno, kad bi se naljutio, ne bi pričao sam. E, ja sam se tu uvredila. Šta znači ta rečenica, Marija će da se naljuti na mene? I onda sam ja otišla zato što sam se iznervirala, nisam htjela da polemišem dalje. Ja sam to doživjela kao neki vid provokacije. Ja budala nisam. To što sam ja dobra, to ne znači da neko može da mi jebu mozak. Ja slađu... Ko je tebe danas jebao mozak? Ne, šta znači rečenica, Marija će da se naljuti, što ja sedim ovako, šta znači to? Ne, ja sam mislila da si ti rekla za guarane da ćemo se naljuti. Ne, za sedenje. Što bi ti za sedenje bilo? Za sedenje. Ti si bila svesna da ne sediš kako treba, čim si to rekla. Ne, ja sam mislila da je zbog varane bio problem. Zvezdane, ajde reći kako je... Znači, problem je što ja sam čak i pitala da sedem. Evo, samo da ti objasnim još jedno. Šta se ona iznervirala? Ona se iznervirala za još jednu stvar. Zašto sam ja s tobom bio okej? Ja njoj objašnjam. I pored toga što me pecka 4-5-6 puta već u 5-6 dana, zbog tebe ću namjerno da budem dobar i sela i... To jeste, ti se javiš i uvijek. Ne, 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 i kad si sela rekao sam... Nisam razumela sad, čekaj, čekaj. Ja sam rekao da se spusti lopta. A čekaj, šta? I onda mi je bilo čudno. Aj samo sad. Pa nije, ne mogu da razumem. Sada da treba s njima da pričaš, Slađa, ne, spusti... Kad si ti sela? Ja sam, jako sam bio ljut, pošto 5-6 dana me peckaš, ja sam rekao njoj posle, nema veze što je sela tu, pustit ću loptu. Draže mi je da pričamo normalno. Da. Dok, kad si ti rekla, ne znam, za ovu gvaranu ili za sedenje, da se naljuti Maja, ja sam okrenuo se i rekao sam Maji, ako se Maja naljuti, ja ću na nju. Da. Zbog ovoga. A ona me gurnula ovako dva puta. Da. Zašto? Zašto? Ja sam to shvatila kao vid provokacije. A ja mi nije to tako djelovalo. To sam rekao Brendonu. Ja sam teo, evo, ja sam teo. I pored toga... Ne za sedenje. Poslušaj me, ma sedenje nema veze. Meni je...
Iako mi ide na živ... Ako ne bi to sedenje ponuo je ružno malo. Nema veze, ja sam... Kako rekao? Mogu li malo samo pomerio čovjek druge stjela? Objasnio sam da jako me nervira... Ja nisam uopšte znala da je situacija došla zbog sedenja nego zbog guarana. Nema veze, jako mene nervira tvoje peckanje. Ja sam namjerno rekao njoj danas. A šta ja tebe peckam? Hoću da mi se objasni. Nema veze, sad čekaj, pusti. To što kažem vezano, šta radiš ti što mi se ne sviđa? Pa prođem ovdje ti govore, ne znam ko mi juče rekao. Ne sviđa mi se. Igraš sa njim na žurci. Nesu su malo prenapali istu zbog tog igranja. Nema veze, ali pošto ti to pa... Neću više! Neću više da primim! Neću više da igram sa njim! Jer sam u žalju, bre! Ako si u zajedne, ne možeš da kažeš ti to radi! Ja sam što pita, bre! Ja sam lepo rekla! Slađo, saslušaj me da ti objasnim, malo! Maja je moja drugarica i rekla sam, mi smo toga 10 mesta prazno, ali... Ja imam pravo da budem u zadu što se sve zatiče! Ma naravno, ali saslušaj me! Ali imaš u tebi nije zamirio što si ti u zadu! Kako mi nije zamirio? Pa evo pričajte! Kako mi nije zamirio? Ja sam za... Ma sačeka, ja sam u situaciji bio nervozan i rekao sam svašta jer sam iznervirao peti dan. Ali saslušaj, kad si sela... I neki dan, samo sekundi, izviš da se pregledam. I neki dan kad si ovdje rekao, sam ja izlagala, kad si onda rekao, idi, idi, govori, pričaj još šta te... I ona mene ovako staje, Maja, i prekida mene zbog tebe. Ne, ne razumeš to. Ne razumem ja. Pusti taj deo. Saslušaj, to je vaš. Ti si sela. I ja sam pored toga bio apsolutno kao da se ništa ne dešava. I pričali smo u guarani. Pričali smo normalno jebo guaranu. Ti ne možeš da razumeš da sam... A ja sam mislila da je zbog guarane mi smo problem. Ne, ne. To je problem što sam sela. Ne, meni ti reci šta je ispo problem. Ne, ispo je problem, ti si sela. I onda si mi rekla, Marija će se... Na ljudi što uzimam dve guarane, ne jedu. Ne, za sedenje je bilo. Kako si... Nije bilo za sedenje. Kako je zvučio sedenje? Nisam pomislila za sedenje. Ja nisam pomislila za sedenje. Ja sam pomislila... Ja sam to tako shvatila. Bilo je ovako, za guaranu je bilo. Ona je za sedenje, mislim. E ovako, slušaj ovo, Ivana, šta je bilo. Za guaranu. Za sedenje je ispisao. Da li me Zvezda, ne sjećam se, tačno pitao, imaš li guaranu, pija li ti guaranu, tako nešto, ne sjećam se. Mi smo danas dobili dosta. Ja kažem, imam dve, tri. Kaže, ja rekao, dobro, uzet ću jednu. A Zvezda kaže, može i dve. A ja onda kažem, možda će Maja da se naljuti. To sam mislila za guarane. Zato što znam koliko je fale guarane. Ja znam da je bilo za sedenje. Procenite sam. Ako je mislila za sedenje. Za sedenje sam sam. Što se mene tiče, ja i sada gledam, kad Maja i Zvezdan sede zajedno, da ne sedam. Ali kako, a nije neukusno da mu sedeš u krilo onako? Nisam ja sela njemu krilo, ja sam njemu, ako je tako izgledalo, ja sam njemu sela pri dnu nogu. Ja se sećam da je to tako bilo. Nije bilo nepristojno ovo što je isto. Ali nema veze, ja se izvinjavam ako je bilo nepristojno. Ali sam ja shvatila da su guarane problem. I da je, da, i da je Maja napravila frku ne, zbog guarana. Ja razmišljam zbog guarane. Ma kakve guarane, pa kad ja ne dam nešto? Ne znam, Maja, onda si... Pa ne, ko je pominjao sedenje onda? A ko je pominjao sedenje, Maja, onda? Ja, ne, ja sam razumela, pa sad ti je rekao, Marija, ne. Zezane, ustani, ajde, bio je klip, bio je, Bože, klip. Bilo je rečenica, Marija će da se naljuti što je ovako sedi. Pa nisam luda, to mi u glavi, zato sam i popizdela. Da. Pa de? Ja rekao što tako sedim, da. Pa ne bi sela. Ja sam to tako shvatila, onda mi je bilo to čudo. Ja, kad čekaj, je realno, pošto ti 10 dana si sad već, u stvari 15 dana, mi smo pričali kod hotela što smo pričali. Da. Je li ti normalno sada onda da Zvezdan, kao što ti kažeš, ja peckam Zvezdana, ja ne peckam Zvezdana, nisam ja te rekao, to je rekao on. On, ajde Zvezdane ovam, pošto kaže Maja da ti, dođi se, stani, možda staneš. Čekaj, ja slađu, ali nema veze. Ja sam rekao da spusti loptu, kad neće mene, Ana, dižu ti, izvini Ivana, dila si me, daj da rešim problem. Tako je, rešim. Pa nemamo problem. Pa ti kažeš da imamo, kako sad nemamo? Ti pričaš u izolaciji Maji za mene, ja sam rekao da spusti loptu. Jesi sedela, ali mora me slušaš onda, ne mogu da, ako preko tebe, samo me saslušaj da kažem. Jesi sedela ovdje s Necom ili Pecom? Necom ili Pecom, kad je prošla, rekla je nešto, ti glumiš da si glas, ili šta je rekla, tebi? Ne, jednim od vas dvoje sedao. Da li on poludi i rekao mi to, ja sam rekao spustila. E, ja sam rekla vezano za nešto smo pričali, nemam pojma o tipovima muškaraca, nemam pojma da li bilo, ne znam sa kim je bilo. Ja sam rekla, što se da tebe, niko nije ovdje primjećivao 3 mjeseca. A da, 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 to mi je rekla. Da, to je moj stav. Da ne bi bio, da ne bi bio neko primjećivao kraje, da nisi prevario žena. To ne mora, ali su ga nabrajala djevojke čeva. Dobro, okej. Nema veze, ma nema veze, to je bilo tu. Šta? Bez vizana. Nema veze, bilo je to. Kakve to veze ima sa mnom?
Sa kim? Sa Anom i da ti odeš onda... Ko priča sa Anom, brate? Pa ti kažeš i odšao si u izolaciju i rekao... Ma ja sam na tvoje tere, onda si bila... Naljutila si se na mene zato što ti nije mala dala da popiješ iz moje čaše. Bila si nervozna kao puška na mene. Ne, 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 to je bilo... Ne, ja sam mislila da si ti rekao Valentini da ja ne smijem da popijem iz vaših čaša tamo kuće. Pa ja sam rekao to, Valentini. To smo pričali, ali što to ponavljaš sad kad smo mi to rešili? Ma ja ti pričam da si u zadnji 70 dana peckaš na to. Peckaš kao i to da kaže, ti si kao rekla sam sad ovo, rekla sam dobro. Mene zanima ta izolacija, iskreno da mi se kaže šta je rečeno. Šta da? To što je Ivana rekla. Ali Slađo, ja sam rekla da si ti rekla da ne možeš očima ga smisliti što ješ nisam, a ja gledala. Isto ko što sam ja rekla da... Da ja njega očima ne mogu da... Da, ne mogu očima da ga gledam. Ali malo pre si rekla da nisi rekla. Ne mogu očima da ga gledam kad radi one stvari. Ani. Dobro, ajde. Ali ja ti nisam bitan u celoj priči. Bitna ti je ona. I vaš odnos. Ali vidiš kakav je naš odnos. Zašto sam? Ok, Slađa, negotivi vaš odnos. Na početku izlaganja je rekla da joj se ne sviđa kako se, šta, kakve si ti stvari govorio nekoj ženi. Da. Okay. A evo kakva je to kontradiktir... Kako se kaže? Kontradiktornost. Čutim cijelu noć, sve sam, dobro se na priču. A šta je njoj Filip sve govorio kad je bio u vezi s njom? Gorije stvari nego on što je iznosio za neke žene. Ona je tu vezu, ona je tu vezu gurala. Nema to veze sa Filipom i Majom, eto šta ti meni prebacuješ. Da, ali ima veze s njim. Ne, on ništa ne radi Maji. Radi Ani. A moraš ti onda da razvojiš. Ana je sa mnom dobra, ja branim to i branit ću do kraja. Radi, okej, kažem, radi njoj. Sutra da napade imaju, slažem se, slažem se. Šta je? Volite, Filip, šta je? A ne može Filipa pominjati sad. Slažem se, ali to ne gotiviš. Šta mi pominješ Filipa sad? Okej, onda nisi joj drugarca, zato što si nju nosila u to, a nju ne nosila. Razumije šta ti priča. To pusti, bre, Filipa, ej. Sad ja ni drugarca njoj nije. Njoj hoće dobro, njoj nije. Ne razumije. Dobro, ne razumije. Pa evo objasni. Ne, ona je meni 100 puta rekla sa strane. Ja sam gurala Maju Filipa, to sam realna. Ne, ja pusti. Slušaj, tad kad je osti, ne mogu. Objasni mi, sam se deriš. Sam se deriš. Šta ću, sam ja kriva što Maja voli. Volela cara, jesam ja kriva. Zezere, sad ću te. Jesam ja kriva. Ne, evo pričamo mi. Ne interesuje, ja znam šta sam ja. Znaš što njih dve nije prirodno da su drugari? Ma one su, vidi, ja nemam, nijedno nisam ni rekao njoj da, u stvari... Nisi zabranio li, znaš kako si rekao? Evo, slagaću te sada, nešto u fazonu kao, ma daj bre ti, tvoje drugarice, ti pa Slađa. Smejurija, o tom nekom. Ne, nego mene svi ponižavaju kao drugaricu. Ja nisam. Ja sam rekao, tad spustite loptu, ne sađajte. Šta? Žena koji je u vezi sa Majom dve nedelje. Spustite loptu, se ne sađajte kad je to bilo za... Eto, više onda sad smeje i neće da kaže iskreno. Ali gle, nije uopšte pojenta ovo. Pojenta je, brate, da se ti ispričaš njom. Ja nisam bitan u ovom. Okej. Ja nisam, jer ja ne branim njoj ništa. Moraš to da shvatiš. Ja nisam bitan u vašem odnosu. Pa evo, ali šta sam ti ja bitan u vašem odnosu? Jer kad dođeš iz sela si ja pričam lepo s tobom. Pa to je poenta cela. Ne sviđa taj... Ali ništa ja nemam sviđa. I ne sviđa mi se što Maja... Nije istina! Ne sviđa mi se što Maja... Nije istina, bre! Ti se sad sa Majom u nekom odnosu. Dobro. Maja i Ana se... A Maja i Ana su se posvađale, nisu više u nekom odnosu kom su bile. Ja se neću posvađati sa Anom kom Maja i to da se kaže. Ali ja, mene to ne zanima. Mene ne zanima. Ja sam rekla... Pa bit ću dobra s kim ja hoću da budem dobra. Kako ja imam veze s tim opet? Jer ja opet kažem... Vi ste drugarice, Miljana, dobit ćeš temu, Miljana. Miljana, dobit ćeš temu, nemoj me komentirati, nemoj na moju kiću. Dobro, ljudi! Samo sekund, Zvezdane. Sluša, ja sam zamerila Maji otvoreno. To što je se Maja promenila od kako je bila u izolaciji, to sam rekla, lepo. Da me devojka ne pogleda kad prođe. To je istina. Nije bila ista. A samo je sad problem, o tom ja pričam. Nije bila ista. Evo, pitaj Neto, je li bila ista? Nije bila ista. U odnosu sa Filipom, iako je bila u rehabu, Maja je i tekako provodila vreme sa Slađom. Manje vremena ne znam se. Dolazila se, žalila se na Filipa, uvek su pričali. Pa sad možda nema nešto da se žali. Pa nemam našto, meni je sa njim prezio, ali ja sam u izolaciji tri nedelje, tri nedelje spavam u izolaciji. A kome se provela što slađem vremena? Pa da, ali hoću ti kažem, ja spavam duže, ali to ne menja moj odnos prema njoj. Znam, ali mi to smeta. Znam, ali kad mi ona to rekla, ja sam promenila to.
I svaki put i predstavljaju... Danas je... Slušaj, samo se... Kako ti možeš biti neutralna, Ana, će 10 mjesta pa prazno? Kako možeš biti neutralna? Ne, Slađa je rekla da je Maja trebala da se izvini Ani i da je tu pogrešila. Kada, se... kome da se izvini? Da! Sad da se izvini. Eto, onda tu. Sad ovo je svoj bio ovde, ljudi. Nemojte mene, pusti. Sad da se izvinim ja njoj. Što se mene tiče? Ja... Ti druženje, ja ću je teram da se druži s tobom ako treba. Ali ja nemam potrebe jer ti da, ona govoriš, to misli. Ti govoriš lepe stvari o meni. I ti, to je tvoja stvar. I meni to sad ide na živce. I ja sam njoj rekao, skrenio je pažnju, stvarno je nečačkam, ne vređam. Ovdje su ti izgovorili. I znaš koliko ljudi, ja sam rekla isto tako, jebina nominacija. Šta meni smeta, šta da, mi ne smeta. Ali, ti prema meni nemaš, tako, ali ja ne šta? Mogu... Pa ne, nego ne mogu. Ja mislim da si manipulator. Dobro, ja mislim da ti nisi njena dobra drugarica. Okej. Pa to je to mišljenje. Ništa mene ne zanima to. Pa dobro, i šta ćeš ti da promeniš? Ja ništa ne menjam. Ja ni ne želim, to je poenta. Želiš i te kako? Šta da želim? Pa to ti je upravo. Šta želim ja? Pa to. Pa ti ne znaš gde ćeš, ti moraš se obući gde ćeš. Ne možeš da budeš i sa. Ne, ja sam ja ni problem. Tako si joj isto rekao. Ne možeš, moraš ti da se obučiš. Ja sam zabranio i kupaći me danas, je l' tako? Tako ćeš da zabraniš, pa zabraniti njoj prijateljstvo sa mnom, mene to ne interesuje. Ali kad ja budem to radio, onda mi kaži to. To nije moja stvar. Ali ja to ne radim, to me pojenta. Kako ne radiš? Kad si izolacija rekao to što si rekao. Ma ja sam rekao... Ne, rekao za drugarno šta? Kako je rekao? Ja sam rekao za tebe i mene. A da li ja mislim da si ti njena dobra drugarica? Ti si rekao da nisam. Nisi, jer ne može da budeš i sa mnom i s njenom dobra drugarica. E, pa dobro. To ne možeš nikak. To je tvoj problem. To nije moj, vaš je. Ti ne voliš Anu, ne podnosiš Anu i mrziš sve ljude ti, koji brane Anu. Ja ću je braniti ovdje od svih. A kako kad si ti... Ja si čuo. Ja si čuo. Branit ću. Branit ću. Šta je problem? Šta? Pa šta me bole? Ima da je branite. Ja ću ljuda da branim tebi. Neće, Maja, neće. Pa neće. Miću, čula sam ja, ne mora, hoću da ponovim. Pa tako mogu i ja Slađo pričam. Peca, Slađo, pitao te Peca, pošto si rekla da ćeš braniti Anu, u svakom slučaju bi je branila od Maje. Naravno, branit ću je, naravno, ali Maja ne, ali Maja neće nju napasti. Ali Maja neće napasti nju uopšte kao što je... Kako neće, ovo njoj rekla da je kurvetina, Maja je mogla da vrati. Ne, neće Maja to uraditi, Maja je lepo imala izlaganje malo pre. Ja sam mislila, ja sam rekla branjenje Zvezdana što se tiče na napad nje. Znači da je zaštitim u smislu žene, pljuvanja i ostalo. To što bi ti bilo bolje si ne razume. Ali pošto me ovi ljudi ne razumeju, to je njihov problem. A ljudi! Ljudi! I to kako sam ja drugarica Maji, to može ona da kaže. Ako ti bude Maja postavila ultimatum. Neće mi Maja. Ana? Pa sigurno. Ma ni Ana. Kako ne? Ana te. Ana neće da mi postavlja ultimatum. Eto. Tako da što se tiče ultimatuma, neće meni postavljati niko ovdje ultimatum. Ali šta ćeš, ali ona ima pravo, Maja ima pravo, ti kaže, slušaj, Ana me izvređala. Kao što isto ima pravo, je istina, kao što isto ima pravo Zvezdan da kaže od sutra se više ne družiš sa Slađom ili nisi sa mnom, može i to. Ali da, sad pričam s tobom, Zvezdan to neće njoj zabraniti zato što njemu se ne dopada to, ali nije rekao da brani. Šta ćeš da radiš ako dođe Maja Slađa? A neće. Sačekajte ljudi! Ko meni treba, čovječe, šta je tebi? Trebaš joj da skačeš! Koji tebi kurac, čovječe, imam ja pravo da skačem na koga ja hoću! Razumeš? Ano, sedi iza nje! Prvo na tebe da stavim! Šta misliš? Koga bi izabrala Slađa? Šta tebe boli uvo? Koga ona? Koga bi izabrala? Ne, to više matematika. Ona, ako ima dve nepoznate, ona teško se odlučuje. Ona sa jednom, ne za dvije izađe na kraju. Ja sam neutralna, samo to. I ako ja nisam bila dobra drugarica ovde, 7-8 meseci... Ali kad se izvređuju... Iako sam ja nisam bila dobra prijatelj 7-8 meseci ovde, ako može to jedan gospodin, kao što je Zvezdan Slavnić, nebitno, ili sutra neko drugi, ako može da se desi to, da ja prodajem prijateljstvo, to je onda na Maji, nije na meni. Ako me razumeš šta hoće da ti kažem. Da si vođa, koju bi izabrala za omiljenu? Ali oj, ljudi, vi uprostite temu koja nije ni malo komplikovala. Ma ne, ni ništa, Maja, mi to ne bih rekla nikad. Ma pusti ti mene, daj mi... Pa nije lako, između dve vatre si. Dobra si drugarica i Maji, a dobra si drugarica i Jani. Ne, nisam ja između dve vatre, ja sam se lepo ovde objasnila, pošto ovi seljaci ovde
ne kapiraju mene, šta sam ja rekla. Oni, ali Maja te ne kapira, prva. Kako me ne kapira? Kako te kapira? Ništa nije što ti rekla razumela. Šta ti objasnim? Šta nisi razumela? Pa lepo, čula je kad si rekla da je to za sedenje. Marija će da me ubije ako me vidi da ovako sedim. Da, tako je. I ti sad kažeš ti se ljati. Ja sam mislila da je zbog Gorane bio problem. Stvarno sam to mislila da je zbog Gorane Ivana bio problem. Dobro. Veruj mi. Ali više ja nikada neću sedeti. Ja ništa ne potvrđujem, ostavljam zbog onog dana. Da, ja više nikada neću sedeti iz stvari. Ti si takav tip. Ej, samo sekund. Ja kapiram što znam. Na pamet situaciju. E, onda sledeća sam. Njima je problem, njima je problem ovom delu dole, kao što kaže Ivan, da ja ovde skačem Zanu. Ana, prekrsti ruke. Šta tebe briga? Koja ti je draža? Ana ne mora dođe.